krenemo od jednog najosnovnijih pokreta koji se zove hip hinge. Prvo ćemo pokažemo kako se radi. Opa! Opa! To jaj sa do jaja! Opa! Znači, ovako ne radimo hip hinge. Prva stvar, hip hinge, odnosno, hip hinge je pokret gde su kukovi dominantni. Šta znači hip? To je šak. Glavna stvar kod ovog pokreta je da kukovi idu pozadi. Kolena se minimalno savijena. Znači, kolena su minimalno savijena, kukovi prvo idu pozadi. Zamisli da hoćeš dupetom da zatvoriš vrata koja su iza tebe. Znači, kukovi pozadi. Treba da osjetiš zatezanje u zadnjoj loži. Ukoliko je zatezanje u zadnjoj loži neprijatno, odnosno jako, dodamo blokom. Krećemo sa regresijom. Znači, krećemo iz drugog položaja. Cap. Okrenu blokom ovako da možemo da ostavimo. Znači, u ovom slučaju radimo sa ruskim zvonom. Rusko zvono je u sredini stopala. Kako se savijemo dole? Kukove nazad, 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 nazad. Uhvatimo, ispravimo grudi, povučemo gore. Gde još neće se greška? Zaključavanje. Znači, jako bitna stvar. Zaključati kukove. Čim rusko zvono pređe iz sin kolena, ubacujemo kukove u napred. Jako je bitno energično zaključavanje. Znači, da bi aktivirali skoro sve mišiće, znači gluteus i mišiće u zadnjem delu. U zadnjem delu tela. Šta je bitno? Zamisli da si kod devojke na slavi i toliko ti se sere, a nećeš ideš kod nju veci. Stisni dupe i sve snage. Znači, nećeš da se izblamiraš, stisni dupe i sve snage i drži. To je jako bitno naglasiti, jer često vidim ljude da nekako mlako zaključaju. Znači, kao da su retardirani. Neko mlako zaključavanje, znači energično zaključaš tako. Ovo je jako važan pokret, jer od ovoj stvari regresija. Sledeći stepen jeste kad uradimo recimo 3 serije po 15 ponavljanja, sklonimo jednu podlogu, nastavimo dalje. Kad tu dominiramo, sklonimo ovo i krenemo sa zemlje. Kad uvežbamo, znači, taj pokret, kad postanemo sigurni, onda prelazimo na mrtvo dizanje. Isti princip. Isto možemo da krenemo sa blokova, znači progres ne mora da bude samo težina, može da bude obim pokreta. Znači, mogli smo da krenemo sa dva bloka, za 3-4 nedelje ili 5 nedelja smo došli do toga da krenemo sa zemlje. To je progres, nema veze što nisu povećeni težine. Znači, idemo postepeno, gradimo obim pokreta. Ništa nam ne znači težina ako nam je narušena forma.